Nakon predstavljanja i javne rasprave studije uticaja na životnu sredinu kompanije Ling Long zbog epidemioloških mera u velikoj sali nisu mogli svi zainteresovani građani da prisustuju. Gojkan Stojinović iz Zrenjanina je mašinski inženjer koji oko 10 godina ima iskustvo u upravljanju otpadom i zaštitom životne sredine. Bili smo sprečeni da uđemo, samim tim studija se nije održala, mi smo automatski, obzirom da smo bili sprečeni, podneli na pisarnici podneske da smo bili sprečeni i samim tim ta prezentacija studije i ta javna rasprava dolazi u ozbiljno formalno pitanje, dakle da ponovim, za nas se ona nije desila. Ja konkretno znam za 20 pitanja koje su dostavljene na pisarnici, dakle formalno postavljena, na koje formalno očekujemo odgovor. Što se tiče drugih dostavljenih pitanja, ne mogu tačno da kažem, ali nema ispod 35 do 40 pitanja po nekoj mojej informaciji i proceni. Pisanim putem odgovore svaki zainteresovani građanin ima pravo da dobije. Pitanja su različita, kreću se počev od legitimiteta i uopšte pravnog faktora i zakonskog faktora vezanog za ovaj, to seckanje tog projekta, za prebacivanje odgovornosti sa republičke na pokrajinsku pa na lokalnu vlast, jer moramo budemo svesni da u jednom trenutku su se i grad Zrenjanin i republika oglasili kao nenadležni i samim tim proglasili i pokrajinu za nadležnu, a na kraju se sve vraća na jedan gradski nivo, odnosno na nivo grada Zrenjanina, na lokalnu samoupravu. Dakle, sa druge strane, ono što znam konkretno, što se tiče samih pitanja, jako velik broj pitanja je vezan za samu logiku upravljanja otpadom i elementima uticaja na životnu sredinu u okviru samog postrojenja i same kompanije Ling Long. Stojinović kaže da je pročitao studiju i da ona ispunjava formu, ali da nema suštine. Tu studiju je izradila firma koja postoji dve godine. Na toj studiji je radilo šest izabranih članova tima, od kojih samo jedan ima licencu. Dakle, u tom timu nema ni jedan inženjer zaštite životne sredine. U tom timu nema ni jedan tehnolog, biolog, nema ni jedan hemičar. To su sve struke koje su trebale da budu uključene u izradu studije kako bi ona zaista imala jedan tehnički kapacitet koji će da kaže da postoje određeni uticaj, postoje određeni otpadi koji utiču na te i te načine. Dakle, studija nije jedan ograničavajući faktor. Studija je faktor koji treba da pokaže investitoru u kom pravcu treba da deluje da bi sprečio potencijalne probleme i zagađenje životne sredine. Očekujemo da ih dobijemo, naravno, na osnovu tih podnetih mišljenja, pitanja i komentara. Mi smo ušli u proces jedan gde smo se predstavili kao zainteresovana javnost i gde zaista očekujemo odgovore na osnovu kojih dalje možemo da postupamo po onima što nam je zakon dozvoljava i kako nas ovlašćuje dalje. Znamo da je i licitacija za zakup poljoprivrednog zemljišta održana na stadionu. Sa druge strane, skupština grada se organizuju u kulturnom centru, tako da je omogućeno svim odbornicima da uđu, da prisustvuju bez rizika. A jednu ovakvu javnu raspravu u kojoj je očigledna velika zainteresovanost javnosti, oni organizuju u maltene čajnoj kuhinji, da tako kažem. Druga studija uticaja na životnu sredinu kompanije Ling Long je bitnija od prve, jer upravo zbog procesa proizvodnje dolazi do stvaranja nusproizvoda koji mogu da utiču na životnu sredinu, zbog čega su građani zabrinuti.